Ajde zapjevaj jednu. Už dobar ti piju. Ne doj Bog da snimam. Jebat ću vam kivu. Ne sad ću snimati. Ne snimam, ba. Ne snimaš ti kurac. Stvarno. Daj, barem snimaj i dones pivu. Ne snimam ja ništa. Sam drži to prokleto kamerče. A sad neć poptuzi na pivu. Šta mi nagovare? Oš pivo. Daj, daj. Hoće, hoće. Ovo.